Balkanska reč. Nova emisija na Balkan televiziji. Sa ličnostima iz javnog života. Govorimo o politici, ekonomiji, državnim pitanjima, prilikama na Balkanu, Evropi i u svetu. Voditelj Ostoja Simetić. Svakog utorka u 20 sati emisija Balkanska reč. Repriza sredom u 12 i ponedeljkom u 17 časova. Balkanska reč. Pre nekih desetak dana, dragi gledalci, redakcija ove televizije primetila je na društvenim mrežama, naročito na Facebooku, jedan spot koji je političkim porukama odudarao od onoga što se naziva glavnim tokom u našoj stranačko-političkoj borbi i na političkoj sceni Srbije. Naime, pokret za obnovu Kraljevine Srbije napravio je spot u kom obrazlaže svoje stavove, gde pokušava da objasni narodu Srbije zašto bi trebalo vaspostaviti ponovno kraljevinu u našoj republici, u sadašnjoj republici. No što je zanimljivo je da taj spot za vrlo kratko vreme došao skoro do milion prikaza. Njega je u javnost pustila partija koja postoji tek neke dve godine, ali kaže se da ima više desetina hiljada članova i odbore u svim većim mestima u našoj zemlji. Gospodin Dušan Radosavljević, jedan od autora i on ljudi koji govore u tom spotu, je večeras naš gost i pokušat ćemo njega da saznamo šta je motivacija POKS-a, što je akronim za ovu političku stranku, da se politikom u Srbiji bavi i otkud ideja ponovnog uvođenja monarhije u Republiku Srbiju. Dobro veče. Dobro veče. Dobro vam došli. Bolje vas našao. Šta je tajna tog spota? Znamo kako prolaze politički spotovi. Ljude ne zanima više toliko politika, naročito ne partijska i dnevna. I čak i gostovanja lidera velikih partija završavaju na nekih desetak, 15, 20 hiljada pregleda na raznim društvenim mrežama. Otkud ovom spotu sada skoro milion pregleda? Pa na početku da se zahvalim što ste me pozvali u emisiju i da ovako sve vaše gledaoci i vas pozdravim jednim prelepim našim tradicionalnim pozdravom s verom u Boga za kralja otadžbinu. Spot je istina, a istina se očigledno ovde mnogo skrivala. Kada smo se pripremali da ga uradimo, mi smo samo imali jednu ideju. Da se građanima obratimo činjenicama, da sa građanima porazgovaramo na taj način i da vidimo njihovu reakciju. Reakciju ste malo pre vi rekli, da se približava milionu. Želim da se zahvalim da ste vi jedna od prvih televizija koja će emitovati ovaj spot, a možete zamisliti koja će reakcija biti kad ga budu i ostale televizije prihvatile. Šta hoću da kažem? Kad istinu pokušate da skrijete, nemojte se dobro nadati. Ona će kad tad naći svoj put. Pokret obnove Kraljevine Srbije je stranka koja se zalaže za obnovu Kraljevine Srbije, ustavne, parlamentarne, po ugledu na najmodernije zemlje Kraljevine u Evropi, kao što su Španija, Kraljevina, Belgija, Finska, Danska, Norveška, Velika Britanija. Samim tim mi želimo da ispravimo najveću nepravdu koja je naneta našem narodu pre 75 godina, ali i da ovi građani koji žive u našoj zemlji počnu da žive život dostojan čoveka. Mi smo shvatili, jednostavno kada smo se organizovali pre dve godine, da je ovaj sistem doživeo fazu kada postaje sam sebi suprotnost. Odnosno, do te mere devastiran, jer on je i nastao na zločinu, gde narod iz ove naše prelepe zemlje odlazi. Vi govorite o republikanskom sistemu. Apsolutno. Republikanski sistem je nasleđe nečega što je nastalo otmicom i zločinom pre 75 godina. Mnoge stranke u zadnjih 30 godina, mi smo i pomenuli u tom spotu, su pokušavale na neki način da vrate društveno uređenje, ali kako? Više tako da se to nikada i ne desi. Kada smo se organizovali, mi smo hteli da uvedemo nekoliko principa. To je princip autoriteta, struke i ozbiljnosti. I za sve ono što kažemo da bude potkrepljeno činjenicama. Zato se nalazimo ovde gde se nalazimo. Ja ću vam odmah na početku reći neke naše osnovne programske ciljeve koji su naša svetonazorija. Jer kada smo stvarali ovaj pokret, polazili smo od neke osnovne premise, a to je da svako ko nas sluša postavi pitanje, a šta ja kao pojedinac imam od toga? To je suština. Da se obraćamo narodu. Jer narod je došao u situaciju u zemlji u kojoj živi da mu se više tu ne živi. A da li zaista može običan čovek, pojedinac, da ima lični interes i ličnu korist od
načina na koji je ustavom uređena njegova država, u smislu da li je ona republika ili je monarhija. To je ključ svega. Vi kad imate uređen sistem, onda građanin, obično se kaže običan građanin, ja to ne volim da kažem običan, jer onda postoji neobičan. Ne mislim mi pežorativno običan apsolutno, građanin, nego apsolutno. Neko nije na političkoj funkciji. Politika, javni život, ustrojstvo, ono treba da bude u službi tih građana koji žive na tom prostoru. Nažalost, mi smo to u ovom spotu rekli, partokratija je doživjela svoju eksploziju. Tako da se ti ljudi, te stranke, odvojile od naroda. Narod je ostao na cedilu. I šta sad imamo? Imamo to što imamo. Imamo jednu ekonomsku poniženost, imamo želju da se samo iz ove zemlje ode, i gde je tu kraj? Jedna divna izreka koja kaže, kada jednom sednete u pogrešan voz, svaka stanica je pogrešna. E to je zadnjih 75 godina. Mi smo u tom pogrešnom vozu. Da li vi to mislite da je monarhija blagotvorna, praktično društveno lekovita za Srbiju i srpski narod, ili mislite da on to ima univerzalni karakter, da je za sve države, sve narode monarhija bolje uređenje? Svaki narod ima svoje nasljeđe. Za nas je izuzetno blagotvorna, zato što mi crpimo iz naše istorije, kulture i tradicije. Jer mi kad smo osnovani, što bi rekao patrijarh Pavle, mi smo dobili kršteno ime Kraljevina Srbija. Rekao sam, ekonomski najnaprednije, socijalno najorganizovanije i politički najuticajnije kraljevine u Evropi su, zemlje u Evropi su kraljevine. Sa svim tim kraljevskim porodicama, naša porodica ima i duhovne i krvne veze. Zašto to ne iskoristiti? Zašto to ne staviti u službu građana? A stranke kao stranke, one treba da rade svoj posao i one će ga i raditi. Samo što onda nemate partokratsku državu. Dobro, bilo je stranaka i za vreme kraljevine. Apsolutno. Samo ima jedna druga stvar. Ja često puta volim da se poslužim nekom narodnom izrekom, a ona je ovde izuzetno prijemčiva. Kaže naš narod mudro, drugačije koza brsti kupus kad je kurjak gleda. E, to je suština. Domaćin u kući, a on svoj kapacitet crpi iz naroda. Ja ću pokušati u ovoj emisiji baš to da objasnim. Zato ne treba da čudi što ovoliko ljudi gleda ovaj naš spot. To je samo početak nečega da mi dokažemo istinu i da istinom izmirimo, oslobodimo i u neku zaista zdravu, normalnu budućnost krenemo. Jer sve što se radi na javnoj sceni, ono samo treba da ima jedan cilj, da građanin živi bolje, da bude bezbedan, da jednostavno sa radošću čeka sledeći dan. Kako nam je danas? To ne treba nikog da pitate. Pogledajte. Ljudi su otuđeni jedni od drugih. Ljudi samo sanjaju jedan san, kako odavde pobeći. Kada ih pitate koliko ima novaca u novčaniku, bolje da ga ne pitate. Eto do čega je doveo taj partokratski sistem, ja često puta volim da kažem, on je sebe doveo do termalne faze raspada. Sad imate jednu ironiju. Približavaju nam se izbori. To je ustavna kategorija. Jednom u 4 godine narod ima pravo da kaže šta misli. Dolazimo do jedne necivilizacijske situacije. Treba da nam dođu strani emisari, da nam govore kakvi su izborni uslovi. Evo vidite dokle smo došli, da izbore nismo u stanju da organizujemo. Pa šta vam to govori? To je više ironija. Treba da nam dođu strane trupe da nas organizuju. Šta smo mi postali? Političko obdanište. Doveli smo zemlju, odnosno ovaj sistem, gde su se oni svi smenjivali, govorimo, zadnjih 3 decenije, kad je došlo do više stranačija. Dovde da je ovo jedan bezizlaz, jedan slepi kolosek. I mi kad smo se skupili, mi smo rekli jedan drugome, na početku, i zaista je to bila jedna grupa ljudi, danas je to lavina, danas to desetine hiljada ljudi, da ovako više ne može. A ponavljam, ajmo da saopštimo istinu. Istina oslobađa, istina je Bog. I onda neće biti nikakvih problema. No da se ja vratim na programske ciljeve. Zanimat će me još neke, ali priključit ću kasnije. Pa, kada smo već krenuli da narodu objašnjavamo ovo, zašto bi, po vašem mišljenju, monarhija bila blagotvorna i zašto bi ona bila delotvorna u smislu ekonomskog i svakog drugog ozdravljenja države, zanimat će me da li vi mislite da budući monarh treba zaista da bude neko ko učestvuje i vrši vlast, možda pogledu na nekadašnju simfoniju između države, odnosno cara i crkve u Romejskom carstvu, koje neki nazivaju Vizantijom, ili bi to bila protokolarna uloga kako imaju neki vladari sa kraljevskom titulom u tim zemljama Evrope koje ste vi pominjali? Pa znate kako, ne treba izmišljati toplu vodu. Kako vladaju svi kraljevi u modernim kraljevinama, tako će se vladati u Srbiji. On je simbol jedinstva,
Kralj je simbol trajanja i kralj je jednostavno persona koja nema vlast kao vlast formatiranu, ali ima moć koju mu narod daje miropomazanjem i izborom da svakom ukaže... A dakle, ukaže, to bi bio miropomazani vladar. Da, bome, da svakom ukaže ko zloupotrebljava vlast, da to više ne radi, pa kada pređe crvenu liniju, da raspiše izbore i da ponovo organizuje. A dakle, kralj bi imao to ovlašćenje? Apsolutno. E, kao, pazite, to rade svi kraljevi. Samo, kad sam malo pre rekao, vi kad imate jednu sistemsku organizaciju, vi dovedete nju do ozbiljnosti. Kada dovedete do ozbiljnosti, samim tim, vi ste na neki način uskratili pravo, pod znacima navoda, i strankama da tu više nema partokratije, nego službe narodu. Znači, jednostavno, mi se nalazimo pred jednim izborom. Da li ovako nastaviti? Mislite da bi te stranke koje danas, ne treba da se složimo vi i ja, ali pretpostavljam da bi se složilo 99% ljudi, bukvalno doživljavaju Srbiju kao nekakav valov gde se oni... Kao plen. Kao plen. Biću što bi rekao, otvoren, pazite. Slobodan Antonić kao lešinu oko koje će otkinuti iznutricu ili masno kopito. Mislite da bi ti ljudi zazirali od autoriteta koji bi imao kralj, da bi se onda oni koji bi se u to vreme bavili politikom ponašali pristojnije, uljudnije prema ovoj državi i njenom narodu? Sad ste mi je dali divan šlagvort. Evo vidite, ja nikad ni u jedan studio ne ulazim bez političkog evanđelja buduće kraljevine Srbije. To je ustav kraljevine Srbije. On sve postavlja na svoje mesto. U tom ustavu jasno sve piše. I on je napravljen po uzoru na moderne evropske kraljevine. A ja ću vam reći, pisao ga je jedan od najvećih autoriteta sveta, naš Srbin, profesor dr. Pavle Nikolić, koji je inače inicijator i osnivač Međunarodnog udruženja za ustavno pravo i prvi njegov generalni sekretar. Čovek koji aktivno učestvuje u radu Ujedinjenih nacija. Kratko, 200 i nešto članova je tu. Apsolutno. Kada mi imamo jedan ustav i kada se prema njemu svi upravljamo, onda nemate nikakvih problema da sistem funkcioniše onako kako funkcioniše. Šta je ovde nestalo tokom mojih 75 godina? Nestao je autoritet. Nestao je način i pristup razmišljanja šta je država, šta je stranka, šta je nacionalni interes, dokle se sme igrati sa nacijom i gde je narod u odnosu na politiku. To su neke teze koje smo mi zaboravili. I vi ste malo pre lepo... Gde je narod u odnosu na politiku? Sad je narod misli da se to njega ne tiče, da je sve jedno kojeno vlasti. Pazite, narod u ovom trenutku je skrajnut. Pokret obnove kraljevine Srbije svojim delovanjem narod stavlja u prvi plan. I ja često puta kažem, nemojte mu vređati zdravu inteligenciju. I nemoj da čudi ovi milioni pregleda. Tek će ih biti milioni i milioni. Zašto? Kada steknemo poverenje i kada narod shvati, naši birači, da postoji jedan put kojim se može izaći iz ćorsokaka, nemojte uopšte da sumnjate kojim će on putem krenuti. Jer sve ovo što on u ovom trenutku sluša, on sluša od muke svoje. On razmišlja sutra kako detetu patike da kupi. On razmišlja kako će na Skype izaći da s nekim razgovara. E, mi smo ti. Dok on mene sluša i svakog člana pokreta obnove kraljevine Srbije, on treba da kaže, čekajte, pa ovo se mene tiče. Jer mi svi ovde živimo. Verujte mi jednu stvar. Svi smo mi putovali po svetu. I videli ste šta znači uređena zemlja. Uređuje se zakonima. Uređuje se institucijama. Ja vas pitam, gde su to danas institucije? Sve se pretvorilo u partokratiju. Svaka stranka koja dođe postavlja svoje ljude i oni prave od sebi lične institucije. A institucije su iznad svega. To je kraljevina. Da kada je monarh na vrhu, on to kontroliše. Ovdje ću dati jedan jako bitan detalj. Da budemo mi dosta razumljivi za narod. Inače, politička teorija i praksa predviđaju da partije instrumentalizuju državu, jer jedino na takav način i njene ustanove mogu da vrše vlast, provode svoje programe. Međutim, čini mi se da nazirem iza ovoga što vi sada govorite, da bi u slučaju vaspostavljanja monarhije u Srbiji, kralj je imao takav autoritet da u te državne ustanove postavi ljude koji bi ličnim i stručnim integritetom, bez obzira na to koja partija u vlasti, gdje sam ja to dobro razumeo, moli da... Ne, sjajno. Pazite ovako, samo da baš skroz stranke ne budu u drugom planu. Samo polako.
nakon vaspostavljanja monarhije, kraljevine, on prvo što radi formira krunski savet. Ovo je ključ. Tu će ući 30 ljudi, nestranačkih, gde svaki u svojoj oblasti je primo uno u svetu šta je uradio. To ide pred naciju. Kad vi vidite iz svih tih oblasti, koga savjetuje? Samim tim, stranke su natarane na ozbiljnost. Zašto? Jer su svesni ko će ih kritikovati u javnosti. Demokratska borba i treba da bude vatra. Ali onda, stranka kada krene u izbore, kada bude pravila svoje liste, kada bude formirala kadrove, kadrovske službe, uvek će im neko reći, ajte ljudi, nemojte te likove, pa da li vi znate ko sedi tamo? Pa prozvaće nas neko. E, pazite sad, kraljevina je blagotvorna za stranke, jer će stranke samim tim imati daleko kvalitetnije ljude, daleko se normalnije ponašati, jer nije baš prijatno da trpe kritiku od tih najumnijih ljudi. Uzmite vi ko sada sedi u Krunskom savetu, a nema nikakav uticaj, jer ih niko ne pita ni za što. Ako kažemo Matija Bećković, besmrtni, najveći posle Njegoša, ikona pokreta obnove kraljevine Srbije, ja mu se bezbrojno ovog puta zahvaljujem u ime svih članova, ime ideje, što je pristao da nas podrži. To je jedan Emir Kusturica, to narod ne zna. Najveći, jedan od najvećih umova i sveta kulture. To je gospodin Gašić, jedan od najvećih hemičara na planeti. To su ljudi koji takav autoritet imaju u svojim oblastima, gde svakim savetom mogu pomoći i kralju, i samoj državi, i u interakciji sa strankama, oni ih neće uskraćivati. Da oni idu na izbore, obave svoje delatnosti koje treba da obave, ali da u svakom trenutku budu svesni da nije baš prijatno pričati o arhitekturi, eto sad se setim, a znate da tamo sedi jedan profesor dr. Acović. Jedan elitni. Heraldičar. Pa pazite, nije zgodno. Malo da se našalimo o tome kao u sportu. Mi svi da pričamo o fudbalu, ipak kad dođe Ronaldo, malo ćutimo, jer je to autoritet. E, to je to vaspostavljanje autoriteta. Da dolazi do mira jednog. I tad jednostavno stranke se svedu na nešto što se zove, znate šta, kažu na svojim organima, mi više ovde igranja nema. Moramo uozbiljiti priču. To su te divne stvari koje će proizaći. Kako je rekao Apella, čuveni grčki slikar iz antičkog perioda, obućaru ne dalje od obuće. Dakle, savjetovao je da se ljudi bave onim u šta se razumeju, šta znaju. To je, dakle, ono što možemo da očekujemo od novog monarhičkog uređenja. Mi ćemo sad u toku emisije, nadam se, imati vremena da malo to u detalje. Tu su neke okvirne stvari. Znači, vi kad imate jedan sistem, zašto mi kažemo? Mi smo ga imali. Od 800 godina, 750 godina smo bili to. I nikad se nismo toga odricali. To je deo našeg bića. To je deo našeg habitusa. To smo mi. E sad, ovo je nešto nametnuto. I to, što kaže mudri Valtazar Bogošić, što se grbo rodi, vreme ne ispravi. A ovo sad, ne da nije ispravilo vreme, ovo se toliko savilo da je do zemlje. Ali tu narod nije kriv. Tu su njegovi prvaci. To je ona njegova inteligencija koja mora da progovori. I nema više skrivanja. Da, samo to vreme inteligencija je masovno pobijena ili oterana iz države, govorimo o periodu posle 1944-1945. godine, a pre Valtazara Bogišića i Tacit je rekao nešto slično, nema ukvam imperium flagitio i quaesitum bonis artibus exercit, nikad niko nije pošteno vladao koja je na vlast došao zločinom. Apsolutno. Ako bismo, dakle, zaključili da je u pitanju bio zločin od strane komunističkog režima, da li stoji onda argument da se narod 1945. godine na izborima opredelio za republiku? Molim vas, pa to je tako. Izbora tad nije bilo. Pazite, tu su istorijska pitanja i to traži posebne emisije. Jednostavno, nakon Drugog svetskog rata došlo je do podele interesnih sfera, Crvenoj armiji je to pripalo, sa 400.000 ljudi su ovde došli, oni su postavili svoje eksponente i jednostavno naređenje je bilo pobiti, devastirati, oteti, razbiti sve. I to je bio kraj. Znači, o kakvim mi izborima pričamo? Zamislite grupu ljudi koja kaže, ovo više nije kraljevina, ovo nisu više institucije, ova imovina više nije vaša. I tako, mi imamo 200 i nešto grobnica, još neotkrivenih. Ja često puta koristim jedan izraz, da je svaki dan tog sistema ozakonjeno bezakonje. I to traje. Samim tim, to vuče i prokletstvo.
Jer ja se često puta pitam, nastavimo li dugo ovako? Neko će se pitati sa strane, da li je ovaj narod normalan? Da je ovao mogao sve da trpi? Znači, moramo jednom demokratskom procedurom, jednim zdravim pristupom činjenicama, a činjenice su apsolutno na jednoj strani. Jer ja često puta čujem, pa mi treba da se izmirimo, ne treba da se delimo, ne znam. Pa čekajte, pa ko je podelio ovaj narod? Nema mira bez istine. Istina je taj amalgam koji miri. Nisu, pazite, neko krivi ljude, pa ne znam, ljudi pričaju ovako, čekajte. Pa ljudi govore koliko znaju i koliko im je servirano. Ako je 800 propagandnih najnižeg nivoa snimljeno filmova, da prikaže nešto, pa nije čudo. E sad, što su poverovali u to? E sad, postojimo mi koji se bavimo nekom empirijom i istraživanjem i koji imamo to i u porodici i onda smo shvatili jednostavno gde se mi nalazimo. Dužnost je, jer kažu, baš je to drevni Grka, čovjek kad se rodi može da učini privatno šta hoće u životu, ali ako nije jedan deo svog života posvetio javnom dobru, kao da se nije ni rodio. I zato je pokret obnove Kraljevine Srbije naša iskrena zadužbina iz duše ovom narodu da obnovimo dušu narodnu. Zato je prepoznato. Zato za 15 dana milioni. Tek će biti milioni. I što ja sam čitao, tamo su hiljade komentara. Jedan divan komentar. Kaže, 30 godina u 3 minuta. Zaćuti Srbijo. Nećemo ćutati, govorit ćemo. Smerno ćemo govoriti. Ali ponavljam, samo činjenicama. Hajde, ja sam vas prekinuo više puta, molim vas da završite izlaganje o vašim temeljnim ciljevima programa. Pazite, mi imamo takozvana, mi smo ih ovako stavili u nekih 8 svetonazorija. 8 ključnih tačaka ispod kojih nećemo ići, a koje su jednostavno suština bića i puls naroda. E, nikad čujemo i nikad čuje naš građanin, on mora da shvati da to baš njega dotiče. Na prvom mestu to je restitucija. Jer sve je počelo otmicom, krađom i zločinom. Mi moramo da vratimo svako njegovo što je. Od opanka do fabrike. Zašto to kažem? Na taj način izmirit ćemo dug prema nesreći koliko toliko, tamo gde to ne može, na neki drugi način će se to nadoknaditi. Kada izvršimo pravilnu restituciju u svetu, civilizovanu, postaćemo sagovornik. Do tog trenutka mi uopšte ne možemo učestvovati u civilizacijskim tokovima. Jer svako ko dođe da investira u zemlju, on će pitati, a čekajte, a čije je to? Znači, to su rizici. Koje su dalje prednosti restitucije? Ljudi koji prime svoje, pa on će plaćati porez na to. I to će biti opomena da više nikad niko ne učini. Takođe, u ovoj pljačkaškoj privatizaciji, u ovoj tajkunskim mahinacijama, svi će biti pozvati na odgovornost što su kupovali nešto što košta milione eura za par stotina eura, da im se vrati ti par stotina eura, a da se nađu potomci i da se svakom vrati sve svoje. Ne bih da budem ličan, potičem iz jedne industrijalske porodice od pre Drugog svetskog rata koja je doživjela masakr. Neću o tome da pričam. Ali u previše sam porodica ušao i vidio taj plač, vidio tu tugu na sve strane. Preko 90% imovine u Srbiji je bila privatna. Sve je oteto. 9/10 je oteto Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Kraljevskoj porodici je oduzeto sve. I u njihove bračne postelje su se uselili ljudi iz Šube. Na čelu sa čovekom koji u Prvom svetskom ratu bio na strani neprijatelja. Ne znamo mu ni ime, ni prezime. Koji nikada nije bio na ovim prostorima. To su jezive stvari. Restitucijom moramo da postanemo narod dostojan civilizacije i istorije. Zato smo je stavili na prvo mesto. Zato je ona i svetinja svih svetinja. I dalje se ići o ovome raspravljati, kalkulisati, ne sme. Mi smo danas doživljamo najveće poniženje. Kraljevski dvor koje je kraljevska porodica gradila će ići do Strasbura da on dokazuje čije je to. Zamislite kako nas drugi, kako izgledamo u očima drugih. Sve istočno evropske zemlje, bivše komunističke, su to završile. Kod nas se to svelo na neke papire, na neke doznake, nešto što nema veze s mozgom. Mi ovde, ja znam da je aktivna u Srbiji Liga za povraćaj imovine, svi se ljudi slažu jednom. Postoji prostor, postoje
postoji, kako da kažem, i hektari i sve to, samo eksperti kad sednu, i jednostavno to je pitanje koje će se jako brzo rešiti. Znači, restitucijom mi sklanjamo jedno od najstrašnijih mrlja u našoj nacionalnoj istoriji za 800 godina. I samim tim, u očima sveta, postajemo ozbiljni. Dalje, drugi svetonazor je porodica i mladi. Gde je danas naša porodica? Ako kažemo da je porodica temelj društva, razbijena je. Gde su nam mladi? Nema ih. Nestaju iz ove zemlje, odlaze. Nezainteresovani su za sve. Moramo vratiti autoritet porodice. Moramo vratiti da domaćin u kući bude domaćin. A da ne Srbija, da ne bude Srbija jedna cirkuska šatra u kojoj će omladina izlaziti u 12, vraćati se u 5, a 3 dana da ne može da hoda. Može se to pomeriti ranije. Mi smo dali zakonske predloge da se posle 24.00 niko ko ima 16 i manje godina ne može šetati ulicu. Sistem tako mora da funkcioniše. Da svaki građanin kaže da, ovo je moja zemlja, ovde vladaju zakoni, ovde vladaju institucije, a ne ovo što imamo. Porodica kao osnovna ćelija, kao temelj društva, mora da doživi jednu afirmaciju. Mora porodica svakog trenutka da bude u prvom planu i da se o njoj brine, da se o njoj razmišlja i da se o mladosti razmišlja. Zato smo takođe da se organizuje besplatno bavljenje sportom mladima i da oni imaju pristup svim institucijama gde će artikulisati sebe, ali tu svoju mladalačku pozitivnu energiju. U okviru toga, Pokret obnove Kraljevine Srbije ima sjajne ljude koji su vrhunski sportisti, višestruki svetski šampioni. Ako vam kažem Nenad Stanković, petostruki svetski prvak u profesionalnom boksu. Ako vam kažem gospodin Vladimir Đorđević, dovratio se iz Amerike, predsednik Svetske kuće slavnih za borilačke sportove. Ako vam kažem Sreten Jeftić, majstor 10. dan sa svojom porodicom, 600 medalja u svetu je osvojio. Oni će sad aktivirati, mi smo ranije započeli akciju Stop nasilju, drogi, alkoholizmu. Šampione za idole. Ići će od grada do grada, okupljati sportiste i ukazivati na te pošasti droge i alkoholizma. Eto, kroz jedan vid sporta, jer mislim da u ovom društvu gde se sve raspalo, još je sport jedina svetla tačka. Mi želimo još više to da afirmišemo. Ali ne ja da ga afirmišem, sad se vraćam na suštinu, nego autoritet. To je ono, dragi moji gospodine, o čemu vam ja objašnjam. Ne svak sve da radi, nego kad pred tu mladost stane neko ko je ovenčan takvom sportskom slavom, onda će oni reći da, ja ću to da radim. Na taj način da suzbijemo ovo sve što se dešava vezano za pošasti od alkoholizma, droge, da nam mladost, bojim se, ne isklizna iz svega toga. Mislim da su zadnji ne dani, sati kad to moramo aktivno raditi. Sledeće je decentralizacija. Jedna zemlja, da bi funkcionisala, ona mora da ima osnovni sistem. Na čemu počiva? Sada. U Beogradu se ostvaruje 40% bruto nacionalnog dohotka, tu živi 35-40% ljudi, ostalo se prazni. To nije normalno. U Kraljevini je tu bilo 3%. Znači, šta mi moramo? Decentralizovati tako da svaki kraj Srbije, onu svoju vrednost koju ima, bude pospešena. Dobro je za Beograd, jer je Beograd postao tesan, postao je prenatrpan. Mi imamo konkretne predloge da Beograd bude prestoni grad i zvaće se prestonica i tu stoluje kralj. Ali da se u Novi Sad, u Kragujevac, Niš i Prištinu, to postanu glavni gradovi, i da se tu dislociraju ministarstva. U Novi Sad, prosveta i poljoprivreda. Kragujevac, finansije, privreda. Niš, odbrana, kultura. Priština, vera i ministarstvo za povraćaj raseljenih lica. Kada vi imate na taj način, između ostalo, decentralizovanu zemlju, samim tim ti autoriteti ministarstava će te prostore i pokrenuti.
I nemojmo, molim vas, kao što je do sada često puta bilo, tamo gde treba da se seje voće, da se kopa ugalj. I obrnuto. Kad govorimo o ovome, u okviru decentralizacije, baciti akcenat na lokalne samouprave, da one imaju svoje projekte i programe, a da država to prati. I ovde nikako da neko bude pametan u ime svih. Znači, imamo univerzitetske klub timove, imamo profesore fakulteta, koji su sjajno razradili te sisteme. Znači, struka mora da govori. Kraljevina znači struka i autoritet govore. Političari služe narodu. I oni se bore u kampanji da njihov program dobije glasove. Ali samim tim, oni moraju da angažuju struku. To su temeljni principi pokreta obnove Kraljevine Srbije. Ne da se od pristalica prave stručnjaci, gospodo, kao što je to do sada bilo, nego ako ste sposobni, od stručnjaka napravite pristalicu, pa neki on član vaše stranke kapa dole. Sledeće je poljoprivreda. Ključna stvar, jer mi imamo nameru da, često se puta kaže, da seljaku vratimo ono dostojanstvo, ja kažem, srpskom domaćinu. To je ona ličnost koja je iznela ratove. To je ona ličnost što nas hrani. I to je ona ličnost koja je najviše ponižavana. Ne može to. Zato smo tu gde jesmo. Srpskom domaćinu mora postati jasno da on od dana krunisanja čeka ga neki sutrašnji dan koji je bolji. A to izgleda ovako. Hitno sve fondove koji postoje sa strane, koji se troše u ne znam šta, stotine mladih organizacija, stotine automobila, reprezentativa, to se sve usmeriti u poljoprivredu. Kroz jake subvencione fondove i kroz nešto što je najvažnije, da on zna ono što proizvodi, da ima sigurne koliko toliko cene. Neko će reći, ne znam da li je to u duhu sa tržišnom privredom, sve možemo kalkulisati da li u duhu sa tržišnom privredom, da li se proizvode pantalone, fenovi, slično, to možemo kalkulisati. Ali uprostite, molim vas, da je strateški proizvod, da je hrana, to on mora biti siguran. Zato kažem da je poljoprivreda temelj našeg programa, jer dosta je bilo seljak radio, a Beograd se gradio. Mora srpski domaćin da u nedelju obuče svoje svečano odelo, da ode u crkvu i da bude ponosan što nešto radi. Samim tim, on će vratiti svoje dete na svoje imanje, jer imaće neku perspektivu. To je suština. U Evropskoj uniji postoje visoke subvencije za poljoprivredne proizvođače. Dve trećine budžeta, ja mislim, da ide u tokove poljoprivrede. Ali i carinske i druge mere kojima oni vrše restrikciju uvoza, odnosno smanjuju konkurenciju svojim proizvođačima. Jeste, samim tim moramo, znači, infrastrukturu podići u selu. Nemojmo, molim vas, da prekopavamo 100 puta trgove i da trošimo desetine miliona dolara, a puta i po selima ovaki kakvi jesu. Jeste, slažete sa mnom? Na što to liči? Da se, pazite, novac uvek postoji, samo je bitno distribucija i kanalisati ga. Znači, kad podignemo infrastrukturu i kad je on svestan, samim tim obnoviti zadrugarstvo, ali ga obnoviti na najzdravijim osnovama. I opet kažem, postoji poljoprivredni fakultet koji ima ogroman ugled u Evropi. Je li to problem? Da budući kralj, nije problem. Znamo li dekana i 30 najuglednijih profesora univerziteta, ratarstvo, stočarstvo i sl. Kaže, napravite mi studije. Ja ću zagovoriti sa holandskom kraljicom da tamo, na univerzitetu njihovom, jer uzet ćemo primer najjače, najeksponiranije, najbolje agrarne zemlje u Evropi, evo Holandija. Pa da li je to normalno? Da zemlja veličine Vojvodine ima desetine i desetine milijardi od poljoprivrede, pa šta su oni, vanzemaljci? Nisu. Treba sesti i dogovoriti se. I nešto što je već izmišljeno, primeniti ovde. Napraviti zdrave odnose. E, opet kažem, struka govori. To je kraljevina. I onda ministar kao ministar se ponaša tako kao službenik koji će sagledati jednu i drugu stvar i kazati da, ovo je u svetu najpotvrđenije. A šta je važno za Srbiju? Obzirom da imamo ogromno zagađenje u svetu, u Evropi, zdrava hrana. Pa to je bolje znao Miloš od nas pre 200 godina kad je mangulice gajio. I na svim trpezama Evrope sjela. Uzmem jedan primer. Znači, nikakva silna mudrost, samo jedno sistemsko rešenje koje donosi kraljevina, jer pazite, svi govore sad u ovom trenutku, puno su njima svima u ustaje i prati na političkoj sceni promjena sistema. Kako? Kako promjena sistema? Pa eto, sad ova stranka da zameni onu. Rekli smo to u spotu. Svi ste isti. Svi ste viđeni.
Naša i ponuda će biti na izborima. Promena sistema. Ekonomija, jedan od temeljnih principa naših programskih. Šta imamo u ovom trenutku? Ne znam kakve firme dolazi iz inostranstva, daje im se neke desetine hiljada evra, zapošljavaju ljude sa mizernim platama i šta smo dobili tu? Oni A kaže su... se na televiziji da je naša komparativna prednost odnosno inostranstvo to što imamo kvalifikovanu, a jeftinu radnu snagu. Pazite, u tom vrsti poniženja to je posebna priča. Mi vidimo ekonomiju ovako. Mala, srednja preduzeća podstaknuti da na čelu on, da na čelu budu njih oni, u stvari, osnivači koji su Srbi. Znači, podstaći proizvodnju ovde od onih ljudi, imate pametnih ljudi, strani investitor, dobro si došao, ali ne pare iz budžeta. Ma na što to liči? Nego livada pa da izgradi fabriku. Ma ne, izvoli ti prijatelju, radi da će... Dalje, jako, jako bitna stvar oko ekonomije. Tu nema da sve ne bude transparentno. Do te mere transparentno. I do te mere se mora znati svaki dinar kojim tokom ide i, kud, i, i, kud se, i šta se sa njim dešava. Sve založe za centralizaciju? Neko što centralizacija ekonomije ili, ili ne? Decentralizacija svega. I ekonomije i svega. A kažete mi, pomenuli ste... Samo ja se izvinjam, još, neću biti dugat, još tri. Šestočasovno radno vreme, kao u Kraljevini Švedskoj, znači i, i zadovoljstvo, i opuštenost, i odgovornost, i produktivnost. Sa tim činom. Dijaspora i otvaranje dosijeja. Dijaspora je u ovom trenutku sigurno nešto što je najkvalitetnije, nažalost, van zemlje. Ona toku godine, da kažem tako, upumpa putem neposredne pomoći svojim porodicama između 4 i 5 milijardi dolara. Mi ćemo u budućoj Kraljevini Srbiji, ti ljudi moraju imati sistem razrađen oko elektronskog glasanja, moraju dati svog ministra, moraju imati zagarantovana poslanička mesta i ne zaboravite da tamo imamo nekoliko hiljada, ne znam tačan broj, sigurno ne ispod 4000 doktora nauka. Pozvati ljude ovde, dati im prioritet u svemu, da nas nauče kako su taj kapital stekli tamo gde su stroga pravila, gde su stroga pravila. Na taj način dijaspora može da postane motor razvoja, jer to su ljudi obučeni, to su ljudi sa strašnim kontaktima u svetu, to su ljudi koji znaju kako se posao vodi. Mi ih dobijamo, tako reći, savršene znalce da postanu lokomotiva i svega ovoga. Nama je posebno ponosno što su naši najelitniji odbori pokreta obnove Kraljevine Srbije baš u dijaspori, u Americi i u Evropi. E tamo imate organizaciju. Pa pazite, imamo sjajne. To je sve promenilo kada je pre godinu dana ovde gostovala jedna od najuglednijih svetskih televizija, američka NBC nacionalna, i snimila je sad vremena film o nama na temu kako je to u postkomunističkim zemljama se formirao jedan pokret koji je dijametralno suprotan od svega. Tu smo odgovarali na razna pitanja, tu su gostovali predstavnici kraljevske porodice. Nakon toga su nam se javili mnogi ljudi, naš predsednik stranke boravi često u inostranstvu, da dobija mnogobrojne pozive. I kada se vrati, kad nas izvesti, on kaže, ljudi, samo jedna je tačka. Da mi ovde pripremimo sistem, njih ovo više ne zanimaju, uopšte ih ne zanimaju ove kalkulacije politikanske. Jer to je vrćenje jedne priče. Oni će doći, pomoći maksimalno, govorim, prema pravilima koji vladaju u civilizovanom, ekonomski uređenom svetu. Tako da je dijaspora brutalno bitna stvar. Do sada se na dijasporu gledalo kao na kravu muzaru. Uzmi i skloni ga. Imao sam tu čast da pre deseta godina bude na jednom saboru dijaspora u Sava centru. Bilo oko 5000 ljudi. Verujte, imao sam bez teksta kad sam vidio kolikakav mi kapacitet ljudima. I sve se svelo, svi su mi neposredno rekli. Kaže, gospodine, nas samo ovde uče kako mi treba da radimo i koliko mi njima treba para da damo i koliko tu procenta kome ide, pošto to je jedan cirkus kome ne želimo da učestvujemo. E, to je Kraljevina. Sistem, uređen, se zna red. Da neko ko bi pokušao da posegne za nečim što je nacionalna muka, znoj, da zna kako će se provesti. Otvarajte dosija, da završim sa osmom ključnom svetonazorskom vaskom tačkom. Sve je sakriveno dosijeima, sve ovo što ja vama pričam. Tu stoji koliko je pobijeno, kako je oteto, gde je dislocirano i šta je rađeno.
taj dan kada to otvorimo kao što su otvorile sve... Tako je i Bosna to otvorila. Jeste. Tada ćemo skinuti jedan teret. Skinut ćemo jedan teret sa sebe i, što kaže, opet citiram besprtnog Matiju, napraviti jedan muzej, staviti to sve, ograditi simbolično, bodljikavom žicom i reći ovo nikad više i da neko vidi sa strane da kaže evo, pogledajte dokle se dovede narod kad se ovako ponaša. A ko sprečava to otvaranje muzeja? O tome se priča već 30 godina. Pazite, što god vi mene pitate, ko sprečava, što nije ovako, ja mu uvijek dajem isti odgovor. Ljudi koji vode ovaj sistem. E sad, danas su ovi, prethodno su bile oni pa ovi, isti ljudi. Zašto? Pa zato što njima ne odgovara red. Nisu oni u prvom planu. Nema burazerskih privatizacija. Nema ja tebi, ti meni, 10% ti meni, pa mi ćemo tamo. Nema od toga, uspod to je sve rečeno. Dojuče si pevao neke pesmice, sad si multimilioner. To sve narod vidi. E, zato, kada uspostavimo takav način razmišljenja i kada to bude, onda ćemo postati zemlja u kojoj će politika biti jako dosadna. I to jeste dobro. Da politika postane dosadna, da profesionalci rade svoj posao i da se standard podiže. Sve ovo što sam ja vama nabrojao, to ima da jednu ključnu poruku. Da podigne standard zemlje, da dođu zdrave investicije, da bude aktivirano sve što je u ovoj zemlji vredno, jer samim tim mi imamo najavu da za samo krunisanje, mislim da će biti vremena da ispričam taj prelepi čin, će doći između 500 i 700 hiljada ljudi ovdje. Verujte mi jednu stvar, tako nešto bi svako poželeo. Na nama je, na našim biračima je, na ljudima, mi smo sigurni, jer dobro znam da prvi naš poslanik koji bude, mi smo odabrali ovaj put, ima drugi put, a to je ono što su neko radio 45. demokratski. I mi znamo da će prvi naš poslanik, naš predsednik stranke kad uđe u parlament, prve će mu reči biti da se odmah ukine nelegalni akt zločina iz 45. godine, da je nasilno sinuta krivna i odmah priprema za prave, slobodne, višestranačke izbore za ustavotvornu skupštinu. Da ćemo hladne glave, da se pogledamo svi i da vidimo šta ko ima da predloži. Ovo što smo videli 75 godina, to narod živi. On to najbolje zna. Ja neću da mu vređam inteligenciju, ni šta je, ni kako je. Ali ga pozivam da shvati da postoje ljudi časni koji su rešili da kažu ovome dosta je. Bili smo opširni, imamo 10-15 minuta do kraja emisije. Voleo bih da kroz ono što sam ja primetio od aktivnosti vaše stranke u medijima, malo kažemo nešto da bi i narod mogao da shvati šta je to u stvari još što vi u smislu dnevne politike želite da ponudite. Uskoro, kako su najave, dolazimo do izbora republičkih, možda i nekih lokalnih, negde na proleće sledeće godine. Vi, koliko sam shvatio, planirate da izađete na te izbore, da se kandidujete. Ali postoji jedno nerazumevanje ili ambivalentan utisak u javnosti o tome da li ste vi kao partija vlast ili ste opozicija. Recimo, ovdje u Novom Sadu, gde mi sad sedimo, imate potpredsednika Skupštine grada Novog Sada, a ovo sve što vi govorite meni zvuči kao apsolutno opozicioni politički stav, ne samo partijama režima, nego uopšte čitavom sistemu. Samo da vam kažem jednu stvar. Sve dešavanje na lokalnom nivou, ja to često puta zovem i nekim komunalnim koalicijama, iz potrebe da građanima bude bolje. Ovde kad govorimo o izborima, mi ćemo izaći sa svojim imenom, pod našim barjakom i sa svim onim koji slično razmišljaju kao mi ili žele iskrenu promenu Kraljevine Srbije. Da li smo vlast i opozicija? Ja vam kažem jednu stvar. Prema ovom sistemu smo apsolutna opozicija. A ovaj sistem je iznedrio sve ovo što pred sobom vidimo. Znači, mi smo prema tome opozicija samim našim programom. Sve su to republikanci. Prema svakom ko je republikanac, šta smo po defoltu nego opozicija. Tako ćemo i nastupiti u izborima i to će biti osnovna naša preporuka. Da izborom naših ljudi i dolaskom naše ideje se pripremi promena svega ovoga što nas je zateklo. Ima li još političkih partija u Srbiji koje su monarhističke? Kako da vam kažem, ajde sad da se vratimo, šta je standard stranke, ova stranka u ovom trenutku. Ima involvirano preko 50.000 ljudi. To je jedna ozbiljnost. Imate oko 150 odbora. Ova stranka ima svoju hijerarhiju, predsednika, predsedništvo, glavne odbore. Na hiljade i hiljade ljudi je involvirano u rad. To je jedna ozbiljna organizacija. I ona je krovna organizacija svih monarhista. Ja pozivam, ima divnih grupa građana, udruženja,
da dođu pod krovnu organizaciju, lakše ćemo ovaj posao izneti. Znači, kad me pitate jeste li jedini, to je pitanje, može se drugačije formulisati, da li ste ozbiljni? Apsolutno, reference naše govori o ozbiljnosti. Svakom drugom ćemo ispoštovati njegovo pravo, ali kažemo, da li je ozbiljno da se neka grupa građana iz nekog grada, gde su divni ljudi, njih par, može suprotstaviti svemu. Zato je ovo i nastalo, zato ima ovu vrstu lavine, jer ljudi to osjećaju. Ponavljam, Pokret obnove Kraljevine Srbije je krovna organizacija svim anarhistima, svim čestitim ljudima, svim ljudima koji žele da žive život dostojan čoveka. Više puta ste pomenuli da bi sama ličnost kralja, sama svečanost njegovog krunisanja imala odjeka, naročito u zemljama koje i same jesu monarhije, jer pominjali ste krvne i druge prijateljske komunske veze sa krunisanim glavama našeg kontinenta. Da li mislite da bi to moglo imati nekog uticaja da nama, ljudi iz tih zemalja, pomognu da rešimo možda svoj najteži problem politički sa kojim se suočavamo ovo vreme, a to je problem Kosova i Metohije? Ja ću ovo da ispričam kako izlači krunisanja, a neka gledaoci i vi zaključite od ta tri sata, samo pričamo o činu krunisanja, koje su implikacije? Procedura je ovaka. Najlepši čin koji postoji u pravoslavlju i u svetovnom i u duhovnom svetu na našim prostorima je krunisanje. Tad se spaja istorija u jedno i tada postajemo nova tvar. Pred hramom Svetog Save bit će kompletna Srpska pravoslavna crkva. Očekujte između 3.000 i 4.000 svetosavskih mantija. U prvim redovima sedeće svi kraljevi sveta, jer oni dolaze na krunisanja. Sedeće najveći broj premijera i šefova država koji je ikada ušao u Srbiju. To je jedan toliko svečani čin, uzvišen čin. Kada srpski patrijarh, to je sve ustanovljeno vekovima, izlazi i priprema krunu. A reći ću vam, tada ćeš izvršiti sveta tajna evharistije pričešće. A znate odakle će se pričestiti? 800 godina na Hilandaru nikad nije iznesen pehar cara Dušana, iz koga je pričestio srpsko vojsko. Molile su najuticajnije institucije kulturne na svetu i muzeji samo da ga vide. Ja sam imao tu privilegiju kad sam boravio na Hilandaru da ga vidim. Prelepi pehar, optočen zlatom i dragim kamenjem. Nikada nije iznesen. Monasi su rekli, biće donesen u Beograd da se iz njega pričesti srpski budući kralj. Iz tog putira, iz tog pehara, mi ćemo se sjediniti svi na jedan simboličan način. Zamislite samo koliko predstavnika kulture, muzeja će doći da vidi taj čin. Zamislite toliki broj zvaničnika koji prisustvuju takvom jednom uzvišenom činu. Sve svetske televizije tada su u Srbiji. Sve kamere sveta su uperene ka Srbiji. To je jedna bajka koja se ispisuje. I ovi što sad zivkaju Trumpu, neka zaborave na zivkanje. On čeka krunisanje, taj komadan sveta. Tako je, kako je. Amerika je nemoćna sila. Gde će doći na krunisanje, jer on je u izuzetno dobrim odnosima sa jedinim čovekom sa ovog prostora jugoistočne Evrope, sa starešinom doma Karađorđevića, prestolonaslednikom Aleksandrom. Pa je li treba da nas uči gospodin Kopli, koji je direktor Vašingtonskog univerziteta za strateške studije, da kaže, pa imate prestolonaslednika, imate krunu, angažujte i za dobro naroda. Pazite, tim činom krunisanja, kad zazvone zvona i na svim hramovima od Sent Andreje do Hilandara, i kada bude patrijarh izricao, sjedinjujem sve u sja, tada će narod doživeti jednu vrstu renesanse, govorim simbolično. A ona slika koja će otići sveta, ja vam postavljam pitanje, pa za ime Boga, mi smo se do sad dičili, kad smo sahranjivali onom ko nam je zemlju sahranio, koliko je došao tad po tom protokolima, na tu sahranu. Pa imamo li mi pravo kao narod da se radujemo nečemu? Imamo li kao narod kao pravo da budemo ponosni na nešto? Taj čin krunisanja od 3 sata, ne duži, menjeće sliku koja je o nama stvarana zadnjih 30 godina. Nakon toga, kad primi krunu, biće postrojena svečana garda, gde će proći i ta će se čuti onaj divni pozdrav. Referisat će mu tadašnji general, u vašu čast postrojena je garda, s verom u Boga, za kralja i otadžbinu. Njegov prvi put će biti da će otići u Žiču, gde će se simbolično otvoriti 8. vrata, ili ono do sad 7. vrata Žiča, i ući u nju. To je simbolika, to je tradicija.
To je veličanstvenost. Tim činom krunisanja svi mediji o nama govore. Samim tim, to je početak novog života Srbije. Ako vam govorimo o autoritetu, tu je autoritet. Jer jednostavno na krunisanje svi dolaze. Samim tim, svi će moći da se dogovaraju. Svi će moći da razmene iskustva. Slika o nama se dramatično menja u svetu. I što kaže ja, moj prijatelj, pa dajte jednom da se desi da nam neko i zavidi. Ovo što ste rekli, zaista deluje i lirski i epski u isto vreme, ali je činjenica prikazano i lepo izgleda. Ali mi imamo sad jednu suprotnost u našem društvu, nema tako lepih stvari, ima mnogo više kulturološko, intelektualno, duhovnom smislu pogubnih sadržaja. Recimo, vaša se partija jako često oglašava vrlo negativno o problemu televizijskog programa, poglavito reality show programa, razne šunde, strade i ostalog. Pazite, ja sam sad vama ispričao nešto što ste rekli, lirski, poetski. Ne, divno ste mi pitanje postavili, apsolutno. Lirski, poetski, to su činjenice. To Srbiji može da se desi. Hoće li lepo? Ima ga. Kad govorite o reality programu, ja neću da pričam o formatu, ja nisam tu stručnjak. Oni svugde postoje u svetu. Ali ću postaviti sadržinu koje. Ko negde učestvuje? Ako skupljate na jedno mesto nacionalnu televiziju prostitutke, starlete, lečene i nelečene narkomane, alkoholičare, robijaše i ljude kojima se sudi za ubistva, koje kakva izlizana gudala od muzičara, i sve to traje u jednom delirium transu ludila. Izvinite, molim vas, to se civilizovano zove talog jednog društva. Se slažemo? Slaže se svako. Ja, samo, da. Samo polako. To je talog. Ali ne. Tom talogu je dato drugo ime. Reality igrači. Oni su igrači za Boga. I oni nešto edukuju. Oni jednostavno nas uče kako mi treba da se zabavimo. Izvinite, molim vas. To je do takvog vređanja inteligencije. Gde je došlo do takvog zaklupljivanja. Znači, pokret obnove Kraljevine Srbije, apsolutno za taj format, bilo bi smešno da pričamo, da li se, pa ne znam ko normalan se, ne bi to prokomentarisao. Formati treba da postoje, ali u jednom civilizovanom obliku, kad? Nek to bude posle 12, sa nekim primerenim, gde će to neko proći, ko su ti ljudi, i zato da se plaća prvo debeo porez. Druga jedna stvar, da na taj način imaju vajde i koristi neki ljudi koji ne mogu da dođu do neke pomoći kao što su naša deca, lečenje. Znači, spojiti lepo i korisno. Znači, ovaj format i ovo što se dešava, ovo je atak na svest, ovo je jedan takav zločin prema kulturi, da ja više zaista nemam nikakav komentar. I to što smo mi rekli da se, pa ja ne znam ko normalan, uopšte može ovo više da gleda. Ali je jako bitno što je to postao standard, što se sa tim pune mediji, pa ćete vi naći u stotinu tabloida da se raspravlja ko je na koji način koga više pljunuo, ko je koga udario, i šta onda imamo za epilog? Troje dece, gde nam se vrti svugde po mrežama, imate one tri devojčice, ne znam u kojoj školi, gde dve devojčice tuku jednu drugaricu, i sad se traži, pa da li da kaznimo devojčice, da li da kaznimo majku, pa nemojte tražiti, nemojte pričati o posledicama, vidite gde su uzroci. Mi stalno jurimo komarce i sušimo močvaru. Još jedan društveni fenomen naišao na osudu iz redova vaše partije, ali imajući u vidu da vi sve vreme ove naše emisije govorite o tome kako Srbiju svrstati u red civilizovanih zemalja, neke, nazovi, progresivne snage vam zameraju odsustvo želje da budete civilizovani, jer kritikujete ono što oni nazivaju paradom ponosa, a inače drugi nazivaju gej paradom. Pazite, intima svakog je intima svakog. I mi apsolutno o tom nema potrebe da pričamo. Međutim, ako vi nešto javno eksponirate, a onda nosite majku Božiju izmazanu bojama koje kakvim, i izađete tako obučeni skaradno i ponašate se tako divljački, izvinite, molim vas, to prvo vređa verska osjećanja, to vređa nacionalno osjećanja, to vređa porodično osjećanja. Zar ja treba svoju 15-godišnju ćerku ili svako ko ima svoje žensko i muško dete da mu sklanja glavu od ekrana da ne gleda to? Zar treba čestiti domaćin, građanin koji je došao s posla da to sve gleda? Oprostite, gospodo, vaša intima je vaša intima. Radite to šta hoćete i kako hoćete. Slažem se i sa tim,
Ako vi imate potrebu da na neki način se i družite i sve, dajte vidite, upristojite to. Nemojte od toga praviti cirkus. Nemojte od toga praviti skrnavljenje zemlje. Dosta nam je više ponižavanja. Dosta nam je uopšte toliko vremena ovoj zemlji treba da, ono što sam govorio u početku emisije, o ekonomiji, o decentralizaciji, o restituciji, o tome da pričamo. Ali oni kažu da je to sloboda izražavanja i pozivaju se čak i na slučaj od pre nekoliko decenije u Njujorku, kada je jedan, da kažem, oni to nazivaju avangardni umetnik, postavio svoju instalaciju, da je jedno raspeće, Bože vam prosti, postavljeno u rektum kipa Bogorodice. Sve to stavljeno u teglu umetnikovog urina. To je dobilo pravo građanstva u tom zapadnom svetu o kom smo govorili, znači takve jedne skradnosti. I ovi ljudi koji su ste vi sad pominjali da su u raznim bojama oskarnavili freske, odnosno ikone Bogorodice, kažu da je to njihovo pravo da se oni umetnički lično izraze. Pazite, da vam kažem jednu stvar. Lično pravo je njegovo lično pravo. On može u svojoj kući da radi šta hoće. Ali javni prostor koristiti za takvu vrstu skarade, oprostite, molim vas, ja ne budem da komentarišem. Znači, postoje pravila ponašanja. Šta će na kraju ispasti? Da je moj umetnički, vizionarski dojam da predložim da neko hoda go ulicom. Šta je sledeće? Pitam vas, šta je sledeće? Pa oni kažu, nema granica slobode. Pa pazite, ne. Tamo gde nema granica, tamo nastaje anarhija. Za sve mora postojati, zato su ispisani zakoni. Mi ovde pričamo o ustavu. Pa šta je ustav nego ograničenje nečega? Znači, tamo gde nema pravila, tamo gde nema granica, očekuje se sve i svašta. I mislim da Srbija u ovom trenutku ima milion prečih poslova, jasno, da ne pričam i o Kosovu i o svim stvarima drugim, a ne da raspravljamo o nečima što zaista je... Jedan od najprečih poslova bi bio onaj o kom smo i govorili, a to je da nosioci vlasti budu odgovorni narodu. Jeste. Našao sam negde na internetu da ste vi se založili za to da i plate državnih činovnika, pa i ministara, zavise od efekata njihovog rada, dakle od uspešnosti. Ne znam da se to negde primenjuje u svetu ili vam je to nešto palo. Pa, mi ćemo to predložiti u zakonskoj formi, okvirno oko zakona o dopunama izmena zakona o prihodima visoke funkcionara. Pa, sjajna stvar. Pa, dajte da ih motivišemo i dajte da ih kaznimo i dajte da ih naučimo šta je odgovornost. Je li to problem? Mislim da je, ja sam razgovarao sa dosta ljudi, paradoksalno, mnogo više mi je to, dok su nam ljudi prije rekli bravo. Ajde da skratimo priču. Jasno. BDP u protekloj godini vam ispod nule ili loš. Idete na minimalac, jer niste obezbedili ovom narodu ništa. Popeli ste ga za 1-2%, idemo na prosečno lični dohodak, kao što ga i on ima. Idemo 2-5%, idete na plate kao što su u regionu. Radili ste sjajno. Motiv preko 5%. Pa imate plate kao što su u Evropskoj uniji. Pa čekajte, molim vas. Pa svugde je motiv rad da bi imao više. A ne uranolovka. Radim, ne radim, ništa, doviđenja, niko ni za što ne odgovara. Tako da, kažemo, mi ćemo to predložiti. I sve što radimo, radimo sa ciljem jednim. Da građaninu bude bolje, da građanin kaže da ja od ovoga imam koristi. Jer će neko biti pošten. Jer ćemo skresati i skratiti bacanje novca u ne znam više šta bacamo, u jedan aparat koji je toliko glomazan, a nepotreban, a suština je podići standard da čovjek možda živi koliko toliko pristojno. Ima za vas još dva pitanja, smo došli do samog kraja emisije. Tako brzo proleti. Brzo, zato što se razgovara, meni čini zanimljivo. Jest, tako mi je. Samo ideju monarhizma, veliki deo našeg naroda, pošto smo govorili o Drugom svetskom ratu i nasilnom ukidanju monarhije, vezuje i za kraljevskog ministra vojnog u to vreme, glavnog komandujućeg Jugoslovenske vojske otadžbine, generala Dragoljuba Dražu Mihajlovića. Da li vi imate neku, makar duhovnu vezu, da li se pozivate na njegove ideale, smernice, načela, ili je to za vas samo efemerna istorijska ličnost? Da vam kažem jednu stvar. Mi baštinimo ravnogorski pokret, a general Draža je nama inspiracija. Znam da se emisija približa kraju, pa ću pokušati na najkraće da objasnim. Skoro smo imali jedan detalj u Pranjanima. Ja ću u novom detalju, ne više od minut, dva, pokazati kako neguje tu tradiciju pokret obnove Kraljevine Srbije i kako se već 70 i nešto godina radi. Najveća nepravda je učinjena njemu. No, kažem, to je za istorijske emisije, brzo ću dokazati. U Pranjanima su se ljudi skupili na čelu sa vrhom države, pre par dana. Da obeleže nešto, meni se čini da nisu znali šta obeležavaju, ni koga obeležavaju, ni šta pominju.
Ja sam i rekao otvoreno da je to najveća blasfemija i najveće svetogrđe. Stekao... Da, o pilotima, jeste. Dešava se, tamo su, kaže, neki seljaci skupljali, kao da su padali neke kruške, pa oni tako skupe i to se tako dešavalo. Niko ne pominje ono što ću ja sada reći, što je se samo trebalo reći. E, tu ćete shvatiti razliku. I dobro da ste mi postavili to pitanje. 44. godine general Mihajlović je u kontaktu sa saveznicima izveo najsavršeniju akciju u istoriji ratovanja, gde je nakon, pošto su saveznički avioni bombardovali Ploeštiju gde su bila naftna postrojenja, nakon povratka ka bazama u Italiji, njih su gađali protivavionskom artiljerijom. Tada su oni padali po celoj Srbiji. Pazite, po celoj Srbiji. Za 11 meseci general štab na čelu sa mozgom operacije Dragoljom Dražom Mihajlovićem je se angažovao da na prostoru od ne znam koliko hiljada kvadratnih kilometara prikupi svakog pilota. On je za to angažovao oko 8000 najobučenijih četnika, komandosa koji su ušli u ontologiju. Zamislite 11 meseci. Srbija okupirana. Ni ptica u gori, ni riba u vodi za to ne zna. A samo uzmite jedan detalj, da jedan Nemac bilo šta načuo, bili bi svi piloti pobijeni, a pola Srbije zapaljeno. Zamisliti kakav je to genijalan vojnički potez, kakva je to konspiracija, kako su to obučeni ljudi, koliko su njima verovali, oni su imali, to su vojna pitanja, bili smo u vojci, razumijem je ljudi koji su služili vojsku. Draža je pred sobom sa oficirima, tačno znao svaku kuću, svaku kotu. Gde padne pilot, on je morao čovek, njegov, da ga zbrine i tačno da zna kom domaćinu da ga odvede. Da ga ovaj okrepi, da bi ih onda on samo skupljao na tom mestu u Pranjanima, na toj livadi koji je on napravio i noću ih vraćao roditeljima. A danju su tu pasle ovce i krave. Zbog toga je poskupno... Samo polako. Takvu genijalnost. Nemci, imate izjavu jednog feldmaršala kad je završio, kaže... Ja negde sam to pročitao. Nemci za to nisu znali. Nisu znali za to. Zato niko nije znao. To je nešto što će ući u sve antologije. Da spasete na taj način pes... To govori o lojalnosti Draže Mihajlovića. To govori o obučenosti. To govori o znanju. To govori o tome... A zašto je on to radio? Pa neko je se sa njim dogovarao. Zašto se nije dogovarao s Brozom? Zamislite, 11 meseci po celoj Srbiji vi skupljate. Da niko ne sazna. O tome se trebalo govoriti. O tome se trebalo govoriti. Njegovo ime i njegovih 8000 vitezova pripremljenih za operaciju nije niko pomenuo. Oprostite, molim vas, nemojte ga više sakranjivati. A došli su rado da se malo kite njegovim delom. Još samo da dodam nešto na temu toga. Nemački jedan oficir, negde sam davno pročitao, rekao ovako. Izašao sam iz zemlje okupirane i nisam saznao za ovo, sad znam. Posle trojanskog trika, znate na što mislim, u antičkoj Grčkoj, ovo je najorganizovanija akcija koja je ikad viđena u istoriji ratovanja. Da u okupiranoj zemlji se izvede nešto. Vazdušni most, akcija Halijard. Nakon toga on će dobiti najviše odlikovanja i svi predsednici Sjedinjenih Američkih Država će najlepše reći govoriti o tome, od Trumana koji ga je odlikovao do Nixona, završno sa Reaganom, mislim da je on rekao, kad je svaki predsednik, kad postane predsednik Američkih Država, on uzme istorijat. Njegove su divne reči. Neka general Mihajlović bude poslednji saveznik koga smo izdali. Ovo sve govori. Ovo sve govori dovoljno i mi se trudimo to afirmišemo. Mi imamo dosta ljudi koji su vezani za filmsku umetnost. Jedno od naših tema će biti u nekom budućem vremenu da angažujemo zaista svetske režisere. Scenariju je gotov. Da se snim jedan film koji će sigurno aplicirati za mnogo nagrada. Baš o toj akciji Vazdušni most. Jer spasti 500 pilota, zapamtite samo jednu stvar. Svaki američki predsednik kad prima svršenu klasu ratnih pilota, on ih pozdravlja ovako. Vi ste najbolje ono što Amerika ima. Tog najboljeg je general Mihajlović sa svojim vitezovima spasao. Nemojmo mu kriti ime. To je pokret obrane Kraljevine Srbije. Sad sam vam objasnio kako baštinimo to. Odakle crpimo energiju, a ne onu blasfemiju i ne ono svetogrđe od pre nekoliko dana. I kad budemo uticajni, na toj svetoj livadi bit će podignut veličanstven spomenik i bit će pozvani svi potomci tih ratnika da dođu tu i da jednom za svagda se zatvori ta knjiga laži. Poslednje moje pitanje,
ne znam da li će vama to biti prijetno, ali naš narod, kada se pomene monarhija, sem toga ko treba da bude sledeći kralj, to ću vas moliti da mi kratko kažete, jeste, i da li to optužba ili istina, da je kralj Petar, odlazeći iz zemlje, odneo narodno zlato sa sobom u Englesku i kasnije ga lično potrošio sa svojim potomcima. Ajde da govorimo o činjenicama, pošto je to tema, baš ste mi našli na temu koje sam najviše vremena posvetio, a kažem, posebno bi emisija trebala za to. Ajmo samo golim činjenicama. Drugi svetski rat, 1938. godina, u bankama Kraljevine Jugoslavije 87 tona zlata. Princ, u stvari vlada, kraljevska, konstatuje da se približava drugi svetski rat. To je jako uočljivo i kao domaćini ljudi, princ Pavle donosi odluku da se zlato dislocira i to u federalne rezerve Amerike i u engleske banke. 77 tona. Te 37. godine, pratite me, 87 postoji tona. Svatam. Dve trećine se odmah dislocira u, znači, banke federalne Amerike i engleske. Ovde ostaje 10 tona. Od ti 10 tona, 9 se nosi u Užice, a 1089 kilograma je u Sarajevu. Počinje drugi svetski rat. Nemci odmah će zapleniti, ne Nemci, nego Talijani, pardon. Talijani zaplenjuju skoro svih 9 tona u Užicu, a Ustaše su pokrale 1089 kilograma zlata koje je bilo u Sarajevu. Dogovor svih demokratskih vlada u to vreme u svetu je bio i u Evropi, znajući kako su prošli Romanovi i da se komunistička aždaja podigla, da je doneta na nekom njihovom okruglom stolu, čemu već, da se pobiju sve monarhičke porodice, da se pobiju simboli. Znači, govori se o tome da se sve kraljevi dislociraju u London. Prema tome, zlato je tu. Samo je pet, uspeli su ovo činjenice, 5 tona zlata da pokrade UDBA, već koje je to, te jedinice njihove, sa kraljem ne odlazi ni gram zlata. Nakon drugog svetskog rata, ovo je sad ironija, Amerika i Engleska vraćaju tih 77 tona novoj vlasti, a Amerikanci zarobljavaju, pošto se 43. godine izašla iz drugog i sila osovine Italija, nalaze tih 185 sanduka kod Mussolinijevih snaga, nalaze zlato, uzimaju i vraćaju u zemlju. Sve je vraćeno, ali ide ta laž da je kralj odneo zlato, ono je svo vraćeno. No, da završim sa tim, kada je 82. godine pohranjen sef 1, 3 petice, gde je zaostavština Brozova bila, pa je nakon 30 godina otvoren 2012. godine, u njemu će se naći 29 kilograma zlata sa monogramom Karađorđevića, znači nisu nigde otišli, tu su bilo 2676 zlatnika sa monogramom Karađorđevića. Naći će se njihova odlikovanja, naći će se njihovi servisi čak do manžetni, na rukavima, sve je bilo u sefu onoga koje drugoga optužio da je nekako zlato pokrao, a da ne pitam onim desetinama i desetinama tona, to njih pitajte u emisijama šta je sa time bilo. I završit ću sa tim i bolno, i tužno, i poučno. 1970. godine, 3. novembra, dok je Srbija egzaltirano, Bože kako su velike reči, neumrlog Dostojevskog, žrtva kad tad zavoli dželata. Pripremala se za svoj pir, zvani 29. novembar, i tad arlaukala na svim medijima kralj pokrao zlato. U Denveru tiho je svoj ovozemaljski život završavao jedan jako siromašan čovek, jako. Čak je pod tuđim imenom i unesen u tu bolnicu, pod imenom Petar Petrović. Završavao je svoj život u 47. godini bez igde, ičega, ikoga, kralj Petar II. Karađorđević. I tako od mučenika proglasiše lopova, a od ubice spasioca. Zato smo tu da jesmo. Zato je ova krasta na nama. Zato ova istina mora da izađe u javnost. I zato neće biti samo milioni pregrada, bit će ih desetine miliona. To vam ja garantujem. I zato mi je drago što ste me pozvali u studio da konačno jednom otvorimo ovo što se toliko krije i što se mnogi prave blesavi, namjerno koristim izraz blesavi, ne možete više istinu kriti. Eto, na temu te mantre, 70 godina, kralj pobegao i odneo zlato. Ja sam iznao činjenice, ja sam iznao fakta, jako utvrdiva, gde je otišlo, gde je došlo, kako je došlo. Optuživati čoveka, gde je dijaspora i emigranti skupili
da ga sahrane. Ima li veće greha? Vladika Nikolaj lepo kaže, kud je prošla kazna, sledi, kud je prošao greh, sledi kazna. Moramo se što pre od te kazne osloboditi i sve što ovo činimo i sve što ovo radimo govori baš i o tom nacionalnom jedinstvu i o toj vraćenoj duhovnosti. Govorimo i o tome koliko nam treba drugačiji pristup politici i drugačiji jednostavno odnos prema prošlosti da bi nam budućnost bila koliko toliko normalna. Samo još, ko će biti prvi kralj u obnovljenoj kraljevini Srbije, ako narod... Da sad im završimo, pa vi mene malo to da preformujem. Vi mene, koje je moje mišljenje, je li tako? Da, naravno. Da, pazite ovako. Simpatično, razumijem vas, pazite. U ozbiljnim institucijama, kao što je kraljevina, koja traju stotinama godina, nema mišljenja. Imaju zakoni i zakonomerstvo i zakonopravila. U svakoj kraljevskoj porodici, pa i našoj, postoji princip primogenture. To je pravo prvorođenog. Znači, u ovom trenutku, starešina kraljevskog doma, princ, prestonaslednik Aleksandra Karađorđević je taj. No, to nije stranačko pitanje. I nije ovo mesto da mi o tome raspravljamo. To i jeste lepota kraljevine. Što nije svakom dozvoljeno sve. Kaže, sve mi je na dohvat, ali mi nije sve na korist. E, to je to. Sigurno da će sesti kraljevska porodica, da će sesti najviši predstavnici crkve, da će sesti narodni prvaci, Krunski savet, i to je jedan svečani čin, i dogovoriti se o budućoj krunisanoj glavi, govori vam činjenice, ali to je odluka na njemu i na tom telu bit će predočeno i onda jednom svečanom činu Narodna skupština će proglasiti budućeg srpskog kralja. Ostavimo tu lepotu, jer neko će reći da je ovo, nemojmo to birati. Ja često puta kažem, uzmite katolički svet, svi čekaju izbor novog pape. Milijardu ljudi. Čekaju beli dim. Da li ste čuli ikog da raspravlja, a da li će biti Argentinac, da li će biti Nemac, da li će biti mali, da li će biti visok, da li će imati ovoliko godine, ovoliko... Ne, ne raspravlja niko. Čeka se simbol. To je uzvišenost. Uzmite jednu Englesku koja izvozi politiku, demokratiju i jezik. Bez nje se ne može ništa. Da li jednom Englezu pada na pamet da kaže, pa daj šta pričamo, pa ta kraljica ima 100 godina senila. Ne, ne, to je simbol. I što bi rekao naš blaženo počivši patrijarh Pavle i naš molitvenik pred Gospodom, budimo ljudi, razumimo nešto, uvažimo neka pravila koja su vas postavljena. Zato je nastao pokret obnove kraljevine Srbije. I on se zaista neće smiriti dok ovu istina ne zaživi. A samim tim, kada se izabere budući kralj, radujmo se. Radujmo se tome, radujmo se budućem simbolu. Kraljevina nije podela. Ja sam malo pre objašnjavao o krunisanje. Kraljevina je sjedinjavanje. Jer što se ne kruniše, to se i okruni. Samim tim, mislimo da nas ne deli puno vremena do svečanog čina. Obraćam se svim građanima koji me slušaju. Ako smo mi bili varani, ako smo bili dužni da slušamo nešto što nije za zdrav mozak, nemojmo kažnjavati svoju decu. Nemojmo ih terati da beže u druge kraljevine. Nek žive u kraljevini Srbiji. Hvala vam, gospodine Radosavljeviću. Vi ste imali prilike da čujete Dušana Radosavljevića, jednog od osnivača i člana predsjedništva pokreta za obnovu kraljevine Srbije. Da li ćete imati volje da se još podrobnije obavestite o idejama njegove stranke na njenom sajtu, na društvenim mrežama, u spotu koji ste upravo videli na našoj televiziji? Ostavljam vašoj savesti i političkom izboru, ali ako mogu ja da kažem, mislim da ima o čemu da se razmisli kada su pitanje reči mog večerašnjeg sagovornika, pa vam savjetujem da se potrudite i formirate svoje mišljenje na osnovu argumenta. Hvala, laku noć. Balkanska reč. Nova emisija na Balkan televiziji. Sa ličnostima iz javnog života. Govorimo o politici, ekonomiji, državnim pitanjima, prilikama na Balkanu, Evropi i u svetu. Voditelj Ostoja Simetić. Svakog utorka u 20 sati emisija Balkanska reč. Repriza sredom u 12 i ponedeljkom u 17 časova. Balkanska reč.